Bilo je uspravno i padalo tokom utakmice, što misliš da je odlučilo? Pa, mislim da smo napravili veliku razliku u trećoj i mislim da je to odlučilo i odlučilo je to što smo igrali ozbiljno kako treba da igramo. Ti mali padovi u koncentraciji su razlog da su ovdje se vraćali par puta. Čuju se da je ekipa onako baš pitala sa tom pacom, on je počeo da razigrava sve i centre i spodnju liniju i kako tebi to izgleda? Da, složio bi se apsolutno, mislim da kad je on na terenu jednostavno tačno se zna ko je gde, ko šta radi i nekako je tečna igra, igramo brže i to nam prije, ja mislim, pogotovo sa nekim petorkama koji su atletski bolje. I ništa, mislim da, baš danas kad nije bio na parketu su bili padovi, tako da mislim se to vidi koliko nam znači, koliko nam je falio kada ta 12 nije mogla da igra i onda šta bi bilo, kada bi bilo, ali bravo nam je što sad može da igra. Jasno je to sad i negdje rotacija na centarskim pozicijama, ovo je puno što se kaže, to su sad Martin i Benti, ali drugo šeto Benti danas ne bio u ekipi. Kako se čini Martin, čini se baš u zadnje vreme, nakon dosta agresivnije, kako je Duško Ivanović rekao i pružao odlične partije, ono vreme. Da, sigurno. Pogotovo meni, ja prije da igram s njime, znam da je tu u reketu prisutan, da će da zatvori, da me pokrije, da mi pokrije leđe, da umeti skok, tako da baš je ovako ide uzlaznom putanjem. On je isto igrao jako dobro pre te povrede, trebalo mu je vremena posle povrede kao i svakog da se vrati, ali sada mislim da igra kako treba i da će biti još bolje. Eto, moram ponovno ti pitam, pošto nismo s njima snijemo, eto, protiv Meglje, tu bi je tele gest na početku, ovde si pružio sjajne partije i neke vrhunske nagrade. Pa da, mislim, kao što sam rekao malo pre, to je moja ekipa, znam većinu stafa i ljude sve koje rade tu i sa igračem moje bivše, tako da je bilo baš super ljude s njima, časka malo s njima dok igramo i baš je bio super osjećaj. Sledi Olimpijakos, Zenkov, Falom, eto, isto ove matematičke šanse ne postoje, ali sigurno je dovoljno motiva da se izađe na crtu u takvoj ekipi. Pa da, kako da ne. Mi čak i najbolje igramo protiv najboljih ekipa i izvlače možda najbolji iz nas, tako da vratno nema šanse i već ćemo maksimalno agresivno i da ne pravamo pobedimo što da ne. Ali smo ti više možda eto činjenica da biste mogli da obarite rekord kluba sa 17 pobeda koliko dobijete od Olimpijakosa? Pa nisam to znao, mislim da uopšte ne gledamo to, idemo da igramo što bolje i da dižemo formu kao što smo to uradili u prethodnih par utakmica, da nam se ne dešavaju padovi kao danas i da igramo sve bolje i bolje jer sada se igra za titule, tako da uskoro, tako da želimo da uđemo sa što boljom formom u taj period. Hvala.